Drage braće i sestre, oče, dobrodošli na večerašnji program. Program grupe iz Moskve, Živa starina i prijatelji. Reč je o jednom izuzetnom ansamblu koji već dve decenije neguje staro rusko-slovensko grleno pojanje uz stare instrumente i neguje rusku tradiciju i običaje, znači ruske praznike. Osnivač ansambla je sveštenik gospodin Zotov sa svojom matoškom i sada već novo pokolenje četvrti put dolazi u Srbiju. Održali su više koncerata tokom ovih poslednjih 10 godina kod nas. I ono što je posebno interesantno je da neguju duhovnu liru svetog vladike Nikolaja Velimirovića. Također pevaju srpske narodne epske pesme i može se reći da je ovaj divni ansambl ambasador srpske kulture i duhovnosti u Rusiji. Nisu prvi put ovde, obići će ovom prilikom naše manastire i svoju turneju započeli su na severu Srbije u Subotici uz prisustvo gospodina njegove ekscelencije ruskog ambasadora. Obilazimo i naše manastire i oni produbljuju svoja znanja o srpskoj duhovnosti i kulturi. Naše društvo Ruski flag na ovaj način obeležava 140 godina srpskog podvorja u Moskvi i stogodišnjicu Prvog svetskog rata. Uživajte u ovom predivnom ansamblu, oni imaju stare instrumente, imaju dušu i zaista izuzetni su izvođači srpskih i ruskih pesama. Радуйся, ой, радуйся, земле, развеселая.